kažem, pravo ljudi, ja sam najbolji software na svijetu. Paške! Paške, ideš s nas ili ne? Paške! Praške! Zovi Praške! Si s nama i s njima? Już se skoczył w twoim logu. Je. Ura! Nie będzie više. Ajmo i mi malo. Čopovi je u trku sada. Pogođena! Ljudi izađe, znači tamo očigledno bio neki drugi vetar. I čim pređe ovaj put, odmah kuglica ide nešto. Ako ne šalim skroz ovako, onda ne mogu da dobaci, onda pogađa ono drva. Sad pogledamo Darko bateriju. Jer da ne vidite ni bateriju. Ne može, duva vetar, kako ne razumete ljudi, duva vetar, bre, hej! Ne može sa vetrom! Miram, bre!
šofer da izađe. Ajde da čovjek. Ajde, to što se kuglica potroši izađe. 3000 košta 1000 komada, pa ti vidi. Brate, samo za kuglice. Ovo može da kad ja pravim. A da, ali samo se šetaju. Hadi, idemo. Evo on ga čovjek levo. Ima dobar sad vetar u pušku. A, Snajper. Nema šesti. Ja dobacim sad. tu. Auto u tome nema da padnu zatvorenom i nema pucanje iz izvolika. Šta? Evo mi. Neko toliko u tome nema da padnu zatvorenom i nema pucanje iz izvolika. Gdje je ispod? A jednom na buci bio napad video sam da koliko si znao. Ja, evo, čovjek. Ode sam. Čovjek puca pola sata. A ja se tripujem da snijam ono kilo. Pazite, tu iza je došao iza objekta, brate. Hoćeš da ti dam kameru da snimaš? Neću. Namesti se ovo. Tu iza objekta, pazite. Ja sam pobednik. Već samo bio. Ne znam šta ćete vidjeti. Pazite tu na objekat, otvorite objekat. Ne snimaš ono, ne znaš da to mi Pa mora. Šta bi još bilo kao? Evo jedna vrata pa da spustimo se popimo gore. Ne, To bi bilo neko mnogo je bolje. bolje bilo kao mi tu nešto spucamo i dođu neki ženski. Kao jao, Stefki što si lep, jao čika ovdje sve nešto diraju, a meni je ovdje prljavo. A on da mi štipiš pa neka ga vrti. A ona mala što skakuće dobro. Nemoj, nije lepo, Nije lepo. nije lepo, sramota to. Pazi, ovaj te ispred naš. Šta je ovo? Kupim lastik. Pa gledaj! Uz, stol, taj nogu. Drž se Stepski. Ovi rule koke ne može i uđe na vrat. E, a tu, pazi kad ulaziš zato što skida ovaj znaš. Nije rule? Cepa. Znaš ti nije ovo za nas. Brozovi čisti, brozovi. Pogrešili smo žanr. Više da idemo, brate, u kafane i da vidimo kume. Moje. A samo kume. I onda kad ih odvedeš kući, ništa seks. Samo priča. Jel ko one iz priče iz komika? Pero, ej! Ima ih 10, brate. Gde? Pretrčavaj ovom. Ajde, lovcu! Cepaj pirate! Opa! Pogođen! Ha? Pravo iza ćoška. Leđa, bre, ljudi! Leđa, ej! Pogođen! Leđa! Ovo, kuto, leđa! Leđa, bre, ovamo! Ima nisu dobro.
Imaš desno, desno imaš. Jebot. Pazi desno! Evo te viče, ali tu ima leđa. Ušte. Čula sam nešto, nisam vidjela ništa. Mogu u kući. Kako su kenjali kad sam izašao na prozor i vidjeli da su ja. Ne znam zašto. Ovo je Stepski sve pobije, evo, ja ne moram ni da igram. Idem kući. Už oni ne pucam, ni sami viču pogodim. Ubija pogledom. Ne znam da siđem dole malo s igram. Pazi, tu su i naši ušli, je znaš dole. Voj računa da ne ubiješ nekog našeg. Čuješ li kuk? Da, vidim. Ne kažem tebi, ne kažem ovom dole dečaka. Ti znam da vidiš, taj ne mora se priča. Zauzeli smo sad kući. Vrlo moguće, zato što to malo pre se čuje Bože. Sad se ganjamo u stvari međusobno, svako svoje. Pogođen, pogođen! Pogođen, pogođen, pogođen! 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 Pogođen, prolazim! Pogođen! Pogođena! Baš si brate, ako si vidiš da si... Ne, nego ti kažem da si promašio. Nisi te čuo da si pogođen.